U nedelju su lokalni izbori. Pozivam sve građane da izađu na izbore i da biraju, ne da glasaju. Ako biraju, izbor je veoma lak. Glasaće za koaliciju za Pirot, ceneći sve ono što smo uradili u proteklom periodu za čitav grad i sva sela i ceneći to da imamo još puno planova za budućnost. Vi odlučujete o tome da se Pirot dalje razvija i raste. Pirot ima budućnost i zato glasajte za broj 1 i za koaliciju za Pirot.